početnik ste u uzgoju koka nosilja i želite da vaše kokoške odmah počnu da poležu što više jaja. Ali šta ako one i nisu baš toliko produktivne koliko ste se vi nadali? Prvo, odmah ćemo vam reći koji su potencijalni razlozi zašto vaše kokoške ne nose dovoljno jaja. Naime, najčešći razlozi zbog kojih kokoške ne poležu jaja su zato što su previše mlade ili pak prestare, ne dobijaju dovoljno dnevne svetlosti, hrana koju koriste nema dovoljno nutritivnih vrednosti ili su jednostavno pod stresom. Kokoške obično poležu jedno jaje tokom dana i to se s vremenom smanjuje. Njihove godine najveće produktivnosti traju obično 2 do 3 godine. Međutim, ukoliko ste iskusili da vaše kokoške retko nose jaja, proverite sljedeće stvari i vidite šta možete da uradite i pomognete im da nose više jaja. Kvalitet ishrane. Ne morate uzalud trošiti novac na vrhunsku hranu. Dovoljno je da koristite preporučene koncentrate za kokoške shodno njihovom uzrastu, uz povremeno dodavanje svežeg voća, povrća i naravno glisti. Sve su to zdrave poslastice koje kokoške vole i koje su dobre za njihovu ishranu. Naprimjer, viseći kupus je zdrava poslastica i dobra vežba za kokoške. Čišćenje gnezda. Jedan od najvažnijih faktora koji pomaže kokoškama da polažu jaja je čisto mesto gdje će se gnezditi sa udobnom podlogom. Ukoliko vam ponestane slame, koje je najbolja, možete napraviti mekanu površinu sa recikliranim novinama ili papirom koji se lako odstranjuju i bacaju. Otvoren prostor. Kokoške vole da se kreću po dvorištu u potrazi za slastim zalogajem. Slobodan uzgoj znači da kokoške mogu slobodno da šetaju, pravi im ugodno okruženje, a ako su srećne, one će proizvesti i više jaja. Logično, zar ne? Iako slobodan uzgoj kokošaka možda ne predstavlja mogućnost u gradskim ili nekim drugim uslovima, potrudite se da im obezbedite koliko toliko mesta za šetnju, a da budu zaštićene od grabljivaca poput sokola ili lisice ako ste na selu ili pasa i mačaka ako ste u gradu. Unošenje kalcijuma. Stvaranje jaja uzima puno kalcijuma iz kokošijeg tela. Obavezno im osigurajte dovoljno kalcijuma u ishrani kako bi održale stabilan nivo nošenja jaja. Pored visokokvalitetnog krmnog materijala možete da razmislite i o mešanju zdrobljenih školjki sa hranom ili čak ostavljanju zdrobljenih školjki u hranilicu, kako bi koke jele kada im je potrebno. Sada se sigurno pitate, hvala na savetu, a gde da nađem školjke? Ne brinite, u pet šopovima prodaju sipinu kost za papagaje. Ona je izuzetan izvor kalcijuma. Redovni pregledi. Da biste aktivno učestvovali u životu kokošaka, morate da ih proveravate. Ako imaju velike posekotine, iščupano perje na leđima ili, ne daj Bože, slomljene kosti, imat ćete predstavu o tome kako im možete pomoći. Da li ih je petao raščupao? Ako jeste, verovatno imate manje kokošaka po jednom petlu, a to se da lako rešiti. Pravilo je da imate 12 kokošaka na jednog petla, da bi on bio srećan. Jesu li ih napadali predatori? Obratite pažnju na kokoške kako biste na vreme primetili spoljne promjene i mogli da im pomognete. Toplota kokošinjca. Što se tiče toplote kokošinjca, pogotovo u zimskom periodu, potrebno je održavati temperaturu oko 18 do 20 stepeni, jer se tada postiže najbolja iskorišćenost hrane kod nosilja. Kontrola parazita. Paraziti vole da nastanjuju kokoške. Grinje su najčešće i one mogu preuzeti kontrolu nad vašim kokicama, a da to niste ni shvatili. Naviknite sebe da pregledate kokoške uveče kada su grinje najaktivnije. Kako ćete da ih primetite? Kokoške se učestalo češu noću zbog aktivnosti grinja. Osim toga, gube na težini, a naravno smanjuje se i proizvodnja jaja. Grinje su mali, crvenkasto smeđi insekti koji vole da obitavaju oko kokine glave i da joj sisaju krv. Ako imate zarazu grinjama, morate osim koka da očistite čitav kokošinjac.